bre, ovo jedan sat predvidio, moguće. Ja bi ovu džigericu kuće izvadio. Izvadio ću. Pa gde su vam mikseri? Sad vi, eno ti posljedio tamo, čekaj. Nemoj tu da ti se vuče. Ne, bubce mi da. Stari, bubce ne direš. Da, ne, dosta. Dajte posljedio za isto. Jel ovo dišta? Od njega. Ajde. Daj mi nos. Da, da. Tako. Evo ti, slave, slave. Šut pode. Slave, slave. Večeras se čeka nova godina. Sam pomeća se igra i pije, to da moramo